Evo, policija napala poslanike opozicije u Čacilendu, pogledajte. Ovaj idiotizam. Jebote, unutra. Sprečavaju poslanike opozicije da uđu u zgradu parlamenta, pogledajte ovo idiote. Vidjet ćemo šta će na to da kaže Ana Brnabić, da li će nešto da kaže. Ako ne kaže, ako ne reši ovaj problem, rešavat ćemo ga na način na koji možemo. Sad, danas je važna sednica, zbog toga ste i želeli da uđete na glavni ulaz, najvažniji zakon, budžet, niz veliki problemi. Da li mislite da ova vlast... Privatna skupština SNS. Nemaju rešenja ni za što, ali ostalo mi ne traže rešenje za Srbiju i za građane Srbije.